Vreme je za pregled štampe. Da vidimo šta je na naslovnim stranama ovoga jutra. Blic na izbore 2. juna ili sledi lex specialis. Još 48 sati do odluke. O tome ćemo pričati i sa gostima. Ljiljana Smajlović i Robert Čoban će biti gosti jutra za nekoliko minuta. Da vidimo naredne naslovne strane i centralne teme. Srpski telegraf. Otkrivamo, fotografija krije ključ, tajna poslednje Dankine slike, tri detalja koja rešavaju misteriju. Pričat ćemo o ovoj temi od 9 sati, imat ćemo ozbiljne stručnjake goste u studiju. Zatim Informer, Danku tipovao neko blizak, šokantni rezultati istrage nestanka. Kurti hoće da tuži Srbiju za genocid. Šiptarski ekstremista nastavlja da pali vatru. O tome piše Informer ovoga jutra i mi ćemo razgovarati ujutru. Alo, ceo Beč traži malu Danku. Jutro se još u 7 sati. Naš ambasador u Austriji nam se javio u program i rekao koje su najnovije informacije. Frankfurtske vesti, dijaspora uz Danku. Dnevni list danas, naša priča, kakvi će biti ekonomska politika nove vlade Srbije i da li će menjati dosadašnji kurs. Kurir, da li je Danka prodata, pita se Kurir, policija ne isključuje mogućnost da je Danka žrtva trgovine decom. Ana Brnabić uspela da okupi vlast i opoziciju za istim stolom. Nastavak borbe za srpske nacionalne interese, izbor Miloša Vučevića za mandatara nove vlade, piše politika. Večernje novosti, ekskluzivno šta piše u rezoluciji o Srebrenici koja ide pred Ujedinjene nacije, žigosanje Srba u 7 tačaka. Samo majka zna vreme u koje je Danka nestala, veštak za telegraf o najvećoj misteriji slučaja. Eto, to su naslovne strane ovoga jutra. Na kolegijumu Narodne skupštine vlast je prihvatila dva zahteva opozicije. Na treći zahtev da se izbori u Beogradu održe, kad i u drugim gradovima vlast nije mogla da pristane jer je to protivno zakonu i demokratskim principima, kaže predsednica parlamenta Ana Brnabić. Da li će opozicija sada pokušati da spreči glasanje u prestonici 2. juna? To su neke od tema za Ljiljanu Smajlović, kolumnistkinju Nedeljnika i Roberta Čobana, direktora Color Press Grupe. Dobro jutro vam želim i dobrodošli ujutro. Lepo vreme, to nas raduje i budi dobro raspoloženje, ovako prolećeno, bez obzira na kišu u toku noći, a takve su nam i naslovne strane, red kiše, red sunca, dosta ozbiljnih tema, pa da krenemo od toga da je opozicija juče postavila tri uslova za izlazak, jel tako, na izbore. Videli smo da se pričalo o tom revidiranju biračkog spiska, da to bude nezavisna komisija. Videli smo Ana Brnabić da je rekla da je to u redu, vezano takođe za informacije i za oglašavanje odgovorno i profesionalno RTS-a, i to je prihvaćeno, ali treći zahtev, i videli ste i to su sve naslovne strane ovoga jutra, ne može biti prihvaćen. Šta vi mislite o tome i o trećem zahtevu i datumu izbora? U stvari, znate šta meni nedostaje u ovoj priči? Ne razumem šta rade strane ambasade, šta govore opoziciji, šta govore našima. Čini mi se da je to jedna nepoznanica koja stvarno meni se čini da ja nemam potpunu sliku. Nije mi jasno šta se dešava. Gospođa Brnabić je juče jako insistirala na tome da je jedva uspela da opozicija dođe. Čini mi se da je neko verovatno uticao na opoziciju iza senke da promeni mišljenje. Ne znamo na koji način taj iza senke šta govori našim vlastima. Nemam pojma šta bi moglo sutra da se desi. Nemam nikakve insajderske informacije. Gospođa Brnabić kaže ovo je suprotno demokratskim načelima. Ja još uvek ne razumem ni zašto imamo ponovljene beogradske izbore. Nisam zadovoljna objašnjenjem da imamo većinu, ali želimo potpuni legitimitet. Nikad nemate potpuni legitimitet. Uvek ova druga strana kaže da je bilo pošteno, mi bi pobedili. Ne možete vi da ubedite svakoga u regularnost. Nećete nikad imati situaciju da se svi priznaju stvarno, evo sad ste pošteno pobedili, to nikad nije bilo. Videli smo nije u Americi, nije ni u jednoj sada zapadnoj zemlji. Prema tome,
stvarno sam zbunjena, pretpostavljam kao i većina građana koje, ne znam do koje mere ljudi ne mogu da žive dok ne vide šta će biti u Beogradu. Ja kao novinar ne volim ove produžene kampanje. Ja mislim da je ovo atmosfera hladnog građanskog rata. Ja mislim da izbori kod nas uzvitlaju toliko strasti da je neprijatno živeti dok to traje. I radovala sam se da jednom se desi, ajde, za 4 godine nema izbora. Da vidimo kako izgleda kad 4 godine nema te histerije i tog te proizvodnje, mržnje jednih protiv drugih. Da li ste vi zbunjeni ovom pričom, gospodine Čoban, i da li delite mišljenje sa gospođom Smajlović u tome kako izbori uskovitlaju te strasti? Apsolutno, da. I izbori i onda nakon izbora to čekanje da se formira vlada. Mi svi koji smo u nekom realnom biznisu znamo u kojoj meri to usporava. Svi državni organi su na nekom čekanju, niko ne želi da donese neku krucijalnu odluku, niko ne započinje neke velike projekte, prosto ne znaju da li će ostati na tim pozicijama i to je bilo tako, ako se setite, 2020. izbori su bili u junu, mi smo dobili vladu tek krajem oktobra, početkom novembra, 2022. izbori su bili u aprilu, ali tako, nešto drugo, 3. aprila, isto smo dobili vladu tek negde na jesen, sada se činilo da će to biti brže, opet, evo, ja mislim da će, kada je reč o republičkoj vladi, da će na kraju biti taj zadnji rok, znači u maju, ali ja razumem, kaže Ljilja, da ne razume taj problem potpunog legitimiteta. Ja mislim da nije tu bilo sporno da li su izbori sad legitimni ili nisu, nego prosto mislim da oni nisu mogli da naprave većinu sa svojim poslanicima, mislim na SNS i SPS, a da nisu želeli da sad kaže, evo, pretrčalo je, što je verovatno priča lako mogla se desi, evo vidimo ko je sve iz Đilasove stranke sad najglasniji protivnik Đilasa u parlamentu. To su ljudi koji su sedeli do juče u Demokratskoj stranci i onaj, kako se zove gospodin, ovaj koji je baš bio uz Đilasa, koji je sad njegov najveći protivnik. Znači, verovatno je vlast mogla da pridobije na ovaj ili onaj način 3-4 odbornika u gradu, ali oni to nisu hteli da rade. Rekli su, ok, idemo na nove izbore. Ja stvarno ne znam šta može, baš sam pričao s Ljiljom pre ulaska u studio, šta može za jedan dan sad do sutra se desi. Ukoliko opozicija kaže ne, mi nećemo izići na te izbore, ja mislim da će pogrešiti. Ja mislim da će pogrešiti. Ja mislim da opozicija ima velike šanse da dobije dosta u Beogradu i da dobije većinu tih centralnih opština na lokalnim izborima i da dobije zaista dosta u samom gradu Beogradu. Videli smo šta je opoziciji doneo bojkot izbora 2020. Prosto izgubljene neke 2-3 godine, ni oko čega, nedostatak finansiranja, neprisustvo u medijima, mislim na te prenose RTS-a. Tako da, bit će zanimljivo, ali u svakom slučaju bojim se da ćemo opet, evo već smo u aprilu mesecu, opet ćemo više od pola ove godine izgubiti na neki način u tim natezanjima. U prvom planu, čini se, u proteklim mesecima je bila priča vezana za Branimira Nestorovića i za MI. Videli smo neke njegove ambiciozne najave i do 12% u Beogradu, trenutno 9%, a videli smo u nekoliko navrata gospodin Šapić da je govorio o tome da ovo ne može biti samo pitanje lokala, iako su beogradski izbori, već ovo je mnogo pitanja vezano za nacionalne interese koji treba uzeti u obzir. Kako to posmatrate? To je zanimljivo. Da li će kampanja, ako bude kampanja, ako opozicija izađe na izbor, ako uopšte budu zakazani za 2. jun, ima toliko nepoznanica, ali će biti zanimljivo u kampanji hoće li se pričati o nacionalnim temama ili o gradskim. Ja pretpostavljam da će obe strane da pričaju i tekako o nacionalnim temama i da će svi objašnjavati da kad pričaju o nacionalnim temama da je to baš najvažnije za Beograd, ali je očigledno o čemu se ovde radi. Dakle, i mislim da birači u Beogradu razumeju tačno da se tu prelama sudbina i toga šta će se dalje dešavati u Srbiji, da je Beograd strašno važan. Prema tome, čak i da neko kaže, evo, nećemo ništa o nacionalnim temama, svima je jasno šta je podtekst. Znači, ako uspemo da dobijemo Beograd, oslabit ćemo Vučića
toliko da onda ćemo razgovarati nade da možda osvojimo i Srbiju. To će biti potpuno jasno šta god se... Sećate se kako se skoro uopšte nije ulazilo u te gradske teme, osim Beograd na vodi, mrzimo Beograd na vodi, mrzimo sve što grad uradi. Dakle, ni u ovoj prethodnoj kampanji, ova sad će biti samo o Beogradu, ali ni u ovoj prethodnoj kampanji nije bilo puno razgovora o gradu, nego ništa ne valja, sve treba rušiti. Tako da, mislim da će se, da će ove nacionalne teme biti u prvom planu svima u glavama makar. Da. Evo, videli ste sami naslov, jedna od glavnih tekstova, centralnih tema u Večernjim novostima, opasan plan ceo svet da obeležava genocid u Srebrenici. Šta piše u rezoluciji koja je pripremljena za Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija za 27. april. Dakle, to su naše svakodnevne teme koje sigurno će biti i teme izbora. Koliko je ovo opasno? Zahteva se i da takav stav uđe u udžbenike. Ako me pitate da li je opasno, da li postoji mogućnost da dvotrećinska većina protiv nas se stvori u Generalnoj skupštini, zaista ne umem to da vam kažem, a da je opasno, za mene jeste. Ja sam smatrala veoma važnim onaj trenutak kada su Rusi uložili veto na onu britansku rezoluciju pre koliko, 10 skoro godina. I da, naravno da je to opasno. Vi kažete, ove teme će biti bitne. Mi imamo dva svetska praktično rata u kojim učestvuju sile koje imaju nuklearno naoružanje. Nemoguće je pretvarati se da mi rešavamo samo Beograd. Svima je jasno da mi rešavamo gde smo mi u tim ratovima, na kojoj hoćemo li moći da održimo ovu poziciju ili ćemo je menjati. Mi znamo da opozicija i kad izlazi u Beogradu na izbore i kad izlazi u Srbiji, ona kaže da treba uvesti sankcije Rusiji, treba sesti na jednu stolicu, treba se opredeliti. Nemoguće da to ne bude tema kakvi god da su izbori vikad. I nemoguće je da građani Beograda ne razumeju zašto u stvari glasaju. Često se poredimo, samo da se nadovežem na ovo, sa Turskom i Mađarskom, je li tako? I Vučić je često porede i sa Orbanom i sa Erdoganom. Tamo se desilo, recimo, da je u Turskoj i sada ponovno na ovim lokalnim izborima opozicija zauzela i potvrdila svoju vlast i u Ankari i u Istanbulu, kao i na prošlim lokalnim, a opet je na republičkim, na državnim izborima pobedio Erdogan. Isto se desilo u Mađarskoj, gradonačelnik Budimpešte je opozicionar iz opozicije partije na republičkom nivou, a posle toga je ponovo Orban pobedio. Mislim da ovde malo postoji ta prevelika i Mađarska je sva oko Budimpešte, jako centralizowana zemlja, isto kao što je na neki način i Turska, da ovde postoji prevelika ta fama i kod vlasti i kod opozicije. Ako padne Beograd, sve je palo. Ovi misle ako padne Beograd, sve smo izgubili, a ovi misle ako uzmemo Beograd, sve smo dobili. Prosto, ok, Beograd je važan, veliki i tako dalje, i verovatno je vlasti dodatno važan sad zbog projekta Expo, je li tako, 27. Ali, Bože moj, mislim, normalno je da se nekad nešto izgubi, nekad nešto i dobije. Mislim, ne treba stvarati stvarno, kao što Ljilja kaže, tu atmosferu nekog hladnog građanskog rata, da sad mislimo da će pasti nebo ili da će se ne znam nija šta desiti. Prosto treba da se glasa, treba da dobije one koji ima više glasova i kraj priče, baš te dve zemlje i Mađarska i juče su uz Nadu Topčagić tamo, koliko vidim, slavili jutro je posebno, ovo su to bizarni momenti kako Nada Topčagić uspela od San Rema do Istanbula da postane popularna, ali šalu na stranu, mislim da je to stvarno da tu malo treba relaksirati javnost i reći, ok, neko će dobiti, neke gradske opštine će dobiti verovatno opozicija, sasvim sigurno centralne, ali da to neće biti ni smak sveta, ni znak sad da je sve na njihovoj strani. Kakva je situacija u Novom Sadu na Filozofskom fakultetu? Pa ja sam bio na putu, veći deo tog
te drame koja tamo traje stvarno već dve nedelje. I koliko se vidio, to se sad smirilo. Mislim da su ovi koji su zauzeli Filozofski fakultet napustili. Vidim da je bio rektor sa nekim dekanima. Pa nekako ovo koliko sam uspeo da iščitam, to je isto deo neke vrste preizborne kampanje. Mislim da vlast tu kroz i onaj slučaj crkve, ako se sećate, sve je počelo zapravo sa onim slučajem gde je vlast u Srpsku pravoslavnu crkvu predložila da se pravi crkva na limanu tamo kod Štranda. I sad, ko poznaje Novi Sad, zna da je liman otprilike ono što je ovde Stari grad ili Vračar ili Dorćol za Beograd. Neko deo grada gde uvek opozicija pobeđuje, koji je, da tako kažem, možda više ateistički, više anacionalni. I sad, ovi iz opozicije su odmah skočili da kažu da su protiv te crkve. Vlast je tu dosta dobro odigrala u tom momentu, jer su tek u drugom koraku rekli, ali to je crkva za mučenike Bačke iz Racije, kako možete da budete protiv podizanja crkve za ove koji su stradali u Raciji? I onda je tu opozicija, prosto niko normalno ne može da kaže da ospori to što se desilo u Raciji. Tu su ih uhvatili u raskoraku. Mislim da je sad ovo dizanje tenzije isto na neki način predizborno da se želi. Ja zaista mislim da je ta izjava Gruhonjićeva u tom montiranom izvučena iz konteksta. Mislim da je on jako nespretno, čak i ta šala koju je pokušao da napravi, da on, eto, njemu izmišljaju da je Sabahudin, a mogli, dovoljno je bilo da mu kažu da se zove Dinko po Dinku Šakiću, to je bila dovoljna kompromitacija. Prosto sa takvim stvarima se ne šali i ne igra, ali je naravno to zloupotrebljeno i on je sad stvarno, njemu su pred zgradom crtali tamo grafite i zaista je u neprijatnom poziciju. Ljiljo, mislite li vi da je ovo šala? Evo, da vidimo tekst u novostima, kaže Gruhonjić je sramota za univerzitet, njegovi antisrpski i rasistički stavovi nemaju ničeg zajedničkog sa akademskim diskursom. Glas podigli i Slobodan Antonić, Miloš Ković, Leon Cohen, Ivan Ivić, Emir Kusturica. Pratili ste i ovaj slučaj, kažu intelektualci, osudili proustaške izjave. Znate šta, ja Novi Sad ne znam, ali verujem svemu što je rekao Robert, ali ono sa čime se sa njim slažem je ova politička ocena da je ovo predizborna kampanja. Ali to je razlog što sam ja stvarno uznemirena ovim slučajem, jer meni se čini da Dinko postaje simbol opozicije i u Novom Sadu i u Beogradu. Juče sam pojavio se... Opozicija se solidarisala u velikoj meri. Da. Pojavili fizički čak. A razlog što to mene brine je što ja to povezujem sa onim optužbama opozicije protiv ljudi preko Dunava, preko Drine koji dolaze na glasove. I meni se čini da to nije bio incident ni akcident, da je to bilo planirano, da ima nešto u tome što me duboko uznemirava. To nema veze sa onim što je rekao Dinko prošle godine. Dakle, neću Dinka da povežem sa nekim stavom opozicije prema Republici Srpskoj. Ali primećujem da, recimo, kada se pojavi rektor univerziteta u Novom Sadu i kaže ovo je bio govor mržnje, skače Stranka slobode i pravde u Novom Sadu i traži ostavku ili smenu rektora, nisam razumela, smenu verovatno, zato što je to nedopustivo i tako. Robert je rekao kako je to neumesna, kako si rekao, neumesna šala, neslavna. Ja sam gledao originalni snimak. On zaista nije hvalio Dinka Šakića, ali je napravio prosto nespretnu šalu i nasmeo se u nekom momentu koji prosto je onda iskorišten za to. Da. Htjela sam da kažem da ne radi se samo o toj šali o Dinku Šakiću, nego se radi o drugim stvarima koje on rekao, ono gađenje sa kojim govori o pravoslavnim crkvama, o tome kako su posebno te vizantijske odvratne. Rekao je on veoma mnogo stvari koje stvarno je teško to ne nazvati šovinističkim izjavama i govorom mržnje, ali meni bi to bilo teško. Mislim da on ima slobodu govora, ali mislim da i ja imam slobodu govora i da je sva suština oko govora da pričamo o tome. Je li to bila samo neumesna šala? Ne, ja se potpuno slažem. To je bila šala. On je teo da... On se... Ajde, neukusno našalio. Ali ono što mi se ne sviđa je što on neće nijednog trenutka da kaže
glupa mi je bila šala. I sad bih više voleo da to nisam rekao. Ali vezano za crkve, čuli smo Janu Lalić, jer tako pre dve nedelje da je bilo u Vojvodini crkve niču kao trafike i to je bila jedna izjava u Dubrovniku na konferenciji. Nije to samo crkve niču. Znači, jedna odvratna vrsta crkve se pojavljuje, vizantijske. Neka ove naše u Vojvodini. Dolaze ljudi. Dinko, kad govori o Srbima, on više, znate, sve da mi nismo Srbi, mi bismo morali da protestujemo protiv načina na koji on govori o Srbima. On kad govori o Republici Srpskoj, on kaže, pa nema tamo opozicije, tamo postoje samo dve vrste fašista. Fašisti iz ubeđenja i fašisti iz interesa. On, kad govori o crkvama, on kaže, to su odvratne tvorevine koje, nadam se, jednog dana mi ćemo biti skvotera, ljudi koji će se useliti, ili ćemo bespravno, to su skvoteri, ili ćemo ih pretvoriti u pubove i tako. To su, meni se to čini šovinističkim izrazima. I sad, time ja ne želim da kažem da on ne može da bude profesor. Ali bih stvarno volela da se o tome razgovara, volela bih da čujem šta misli ta etički sud, etička komisija. Mi moramo da znamo kako se o tome razmišlja i da li smo idioti mi svi kojima smeta što je on to rekao. To je stvarno... Cela stvar je, pogotovo kad živite u Novom Sadu, prilično mučno. Evo, i Ljilja i ja smo ranije bili često teme raznih napada i insinuacija oko naših prezimena, oko naše nacionalne pripadnosti i porekla. I mislim da i Ljilja i ja možemo da razumemo. U ovom slučaju tog nesretnog panela u Dubrovniku od prošle godine, već ne znam ni kad je bio, su ovde bile targetirane tri osobe od koje su svi pripadnici, da kažem, neki manjinski naroda. Ida Ćorović, Dinko Gruhonjić i Jana Lalić. I to je onda stvorilo neki utisak. Ja, kao neko ko nije pripadnik većinskog naroda, nikad ne bi davao takve ocene o bilo čemu, bilo čijoj veri, ni muslimanskoj, čiji nisam pripadnik, ni pravoslavni, čiji nisam pripadnik, jer mislim da to prosto nije stvar dobrog ukusa. Ali nije dobro ni da sad budu targetirane tri osobe koje su pripadnici manjinskih naroda, mislim da stvara neku lošu sliku i lošu atmosferu. Ja razumem da je to sad tu negde deo kampanje, da se opozicija solidarisala, ali mislim da prosto da ne treba prosto to produbljivati dalje. Mislim da će prosto napraviti loš imidž i za Novi Sad i za celu zemlju. Dobro, gospodine Čoban, imate jedan fantastičan događaj da nam najavite ovako pred kraj razgovora. Jeste, da već smo stigli do kraja razgovora, da. Imamo sledeće nedelje u Jugoslovenskoj kinoteci tradicionalnu dodelu Diplomacy & Commerce nagrada, Diplomacy & Commerce Awards, koji svake godine dodeljujemo u nekih 20 kategorija. Tu je vrlo respektabilan žiri od Marka Čadeža iz Privredne komore Srbije, Tijene Palkovljević iz Galerije Matice Srpske, Brankić Janković Poverenice i mnogih drugih. Tako da, evo, pozivam sve koji misle da mogu da uđu u neku od tih kategorija. Do kraja ove nedelje još mogu da se prijave i sledeće nedelje ćemo... I da se vratimo za trenutak na sam početak razgovora i na ove zahteve, ova tri zahteva, dakle da nezavisna komisija revidira biračke spiskove, da RTS profesionalno i odgovorno izveštava. Ko je taj, Ljiljo, ko ocenjuje ko profesionalno i odgovorno izveštava, ko ne? Pa, znate šta, pošto je već o RTS-u reč, mi znamo da vladajuća stranka često ima primedbe na RTS, ali ja ipak sam se juče malo štrecnula kad sam čula kako Ana Brnabić kaže stvarno ta RTS treba nekako naterati da bude objektivan. Uređivačka politika bi morala da bude autonomna. Ti možeš da smeniš glavnog urednika, ali ne možeš da ga prisiljavaš da radi nešto što on ne želi. Ja pretpostavljam da Ana Brnabić zapravo samo hoće da kaže kad bude predizborna kampanja. U predizbornoj kampanji se znaju pravila i svaki put kad je bila predizborna kampanja, RTS se povinovao svojim sobstvenim pravilima, primenjivao ih je, svi su bili. Svi su pozivani, svi su dolazili. Tako da ne vidim u tome nešto jako
neki veliki zaokret u odnosu na to kako će se tretirati mediji. Ali se stvarno štrecnem kad čujem da kako političari, opozicioni, vladajući, nije bitno, sednu i kažu da vidimo kako da radimo s medijima. Da li da vama damo 3 urednika, da mi uzmemo za sebe 5, to su sve odvratne stvari. Ljudi koji to rade, vidi se da je profesionalizam, nepristrasnost, objektivnost je posljednja stvar koja im je na pameti. Oni se bore za politički uticaj na RTS i to je suština. I kad slušate, znate, da bi građani imali ispravnu sliku, a pretpostavka je da građani bi imali ispravnu sliku kad bi čuli, kad bi im se moja slika prikazala. Znači, to su ljudi kojima je, kad tako političari se kusuraju sa medijima i sa vremenom, to nije zato što se brinu za javni interes i interes građana, nego tada se očigledno brinu za svoje interese. I evo, za kraj da kažemo da u vlasti sad ocenjuju da opozicija koja se toliko ne pozivala na preporuke ODIR-a, da je juče davala ultimatum, a da u stvari se nije bavila tim preporukama. Pa, dve kontradiktorne informacije smo dobili, utiska. Jedna je da su rekli da je bio prvi put, da su iz opozicije rekli da je bio dosta pristojan razgovor. I da su oni jako, da kažem, Evo, jedan od naslova je bez psovki i toalet. Da. Da je nakon onoga što smo videli protekle 2-3 nedelje i protekli meseci i godina, da je bio pristojan razgovor i to pruža neku nadu. Na kraju je, naravno, ovaj treći zahtev okarakterisan kao ultimatum, ali ja se nadam zaista da neće doći do takozvanog aktivnog bojkota i prosto da će jedna i druga strana se dovesti u nekog razuma, jer bi taj aktivni bojkot u situaciji kad zaista u Beogradu imate veliki deo ljudi koji je za opoziciju doveo do novih tenzija u društvu i do novog odlaganja bilo kakvih privrednih aktivnosti, mislim da je to nešto što nikome ne treba. Mnogo vam hvala što ste bili gosti jutra.